Veliko zadovoljstvo Konstrakta sa nama u Budvi. Kako si, što radiš? Zadovoljstvo je moje. Pa evo, pravo da ti kažem, uživam sad, pošto nam je lep dan i ima vremena malo. Budva je epicentar najboljeg novogodišnjeg programa godinama unazad, pa pretpostavljam da vidite kako imponuje. Pa videla sam sad kako smo prilazili Budvi, se ide billboard, svi su tu, svi su u Budvi večeras izgleda. Svi? Sa Džibonijem, da li je zadovoljstvo? Kako da ne, čast, čast zaista. Da li možda može doći do neke saradnje nakon... Pa sad to ne znam da ti kažem, mislim, ako se desi, desi se, ne znam, ne razmišljam sad u tom smeru, nisam ja još ni upoznala čoveka. Budva se ove godine okrenula elektronskoj muzici, da li to vas posebno raduje i da li to govori da ima budućnosti za muziku? Za elektronsku muziku u Budvi ima. Pa ne znam, nisam znala taj podatak, ali ako jeste, čestitamo vam. Kakva je bila 2022. godina, možemo da čujemo? Bila je uzbudljiva, eto, to mogu da izdvojim kao tačnu informaciju. A privatno? Privatno takođe uzbudljiva. Je li tako? Po mnogim portalima vi ste, da kažemo, ličnost 2022. godine, pa da li to posebno raduje? Pa raduje, kako da ne, nisi baš svake godine ličnost godine, samo si 2022. A ko bi po tebi Konstrakta bio ličnost 2022. godine, kada bi trebala da biraš? O, teško pitanje. Neko ime ovako da je. Teško pitanje. Sad si me ulovio, čoveče. Ima li neko, neka ličnost ili neko? Ima, moj muž Đura. Defin, znači, Đura je ličnost 2022. godine. Tako, zbog čeka Đura, je li bio dobar poslušan? Poslušan, bilo je sve kako valja. E ovako, nagrade ovo što je sada svježe, aktuelno. Sve izdržao, je li trebalo izdržati? Pa trebalo. Jer ti si, da kažemo, odjednom se vinula u nevesa, da kažemo. Trebalo je, boga mi, taj pritisak izdržati. Tako je, da. Je li mogo da izdrži medijski pritisak? Ma dobro, nije to. Mislim, mediji rade, ono, čak i kad ti ne daješ izjave, oni sami prave sadržaj, tako da je to nešto što je van naše kontrole i to je tako. Da li je možda bio neki naslov koji te izbacio iz takta, da kažemo, u tokom 2022. Ne, nego se uvek samo čudim tim, ono, naslovima koji se izlače iz konteksta i stavljaju u lid, u velika slova, a nemaju veze sa tekstom i tako. Ono što je za svaku pohvalu, jesu ove dvije nagrade od Eurovizije. Za najbolji tekst i najbolji... Da. Pa dobro, drago mi je da smo dobili baš te nagrade, to je nekako mom srcu najdraže. Dakle, najbolji tekst i kao inovativni staging. Šta reći? Ima i negativni komentara od eurovizijskih fanova. Kako se sa time nosiš? Vjerojatno si... Nosim se sjajno. Pa dobro, pa naravno. Mislim, da, ako misliš na to da je potekla malo diskusija oko toga da li je to inovativni staging ili ne, pa dobro, neko misli da nije, neko misli da jeste, to je sasvim u redu, to god postoji zdrava diskusija, jel? Konstrakta, moram te pitan, koga bi ti ove godine poslala na Euroviziju? Da si ti, da kažemo, odlučujući žire RTS-a? E, pa sad ne znam da ti kažem, vidjet ćemo šta nas čeka, mi tek sad dobijamo, mislim da su tek sad pristigle prijave. Mogu ja tri da ti ponudim pa da izabereš? Ajde da mi ponudim. Marija Šerifović, Jelena Tomašević ili Željko Josimović? Svi za... Svo troje. Zajedno. Naše tri. Da, može. Da. I da čujemo planovi za 2023. godinu. Stala si sa pjesmama. To, ne. Pa stala se, ne može da se radi kad si stalno u pokretu, radit ćemo u nekom trenutku, nemam, ja živim danas za danas i vidjet ćemo šta će biti super. Radimo, idemo, radimo, trošimo, radimo.